Ja sam rasla u jednoj tradicionalnoj porodici, gde se negovala tradicija još iz mog detinjstva, možda mnogo ranije. Pa sam ja to kasnije i tu prenela, kad smo došli tu, kad sam se doselila u Pirot, zaposlila se i onda sam videla da i svi ovde ta tradicija i dalje neguje i svake godine mesimo mladenčiće. Sad su ranije deca, sad unučići, radiju se. Uglavnom, kad sam bila u moj dom, to je bilo praznik za nas, mladenčiće. Tako da i danas, eto, naša deca, unuci, još uvek to negujemo tu tradiciju.